Ajde, uvatio sam ja, moram ti ja vatiti. Super. Gledaj, ja izradim ovu petinu. To sam ja nabru magona, ono moj. A ti je pesma stvar. Dođemo, kad se privežemo, mora odmah skoći u more, opra kupać. Ovo se dobro govori. Ne znam što je. A je to ovak. Tako isto. I neće da pamati. Ajde. Moje. Jel ti još teško? A? Još teško. Staj. Sina je ono. Ajde, vuča. Bravo, Mija. Eto što ribu vadim ja. Dole su sve tri moja. 3-0 za dan. Opa! I tata će sad zabalo. Ovo je na more, pečkaj mali. Ovo će na YouTube završi sve, Mija. Da. Zato je. Možda čak postaneš popularna. Još i ja. A? Ali nije što toliko, ali nije opet kao stavno. To je najvjerovatnije staru. Sa strane ga. Bravo, Mija! Je, to je to! Drugi staru. Bravo! A sad ću prvo staviti. Sad imate ribu, skoncentrirajte na slaganje, krene. Jedaj samo se vidi. Morite, dobro. Staram, ajde. Lipo, ne, iza vesla. Digni se. O, Mija! Bravo, svaka čast. Šesta riba. Daj ja kao ti to slažeš, nemoj mi petljat. Dobro. Pokaži samo gdje je požar. Točno na vrijeme ko pilu izvali. Govorite, dobro. To sam da nije pao. Mogu pao. Mogao bi, ali nisam tako pričao. Ajde, ovo mi se čini da je ušata staru. O, ja mislim da je ušata. Je, bravo Mija, i to lipa ušata. Ajde, pomalo. Bravo!